Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo rešavati zadatak iz kombinatorike koliko različitih desetocifrenih brojeva se može zapisati koristeći cifre 1 i 2. Dakle, kako praktično možemo da rešimo ovaj zadatak? Pa predstavimo ovog da je neki desetocifreni broj, na primer ovde stavimo 10 kućica po znacima navoda. I u svakoj toj kućici može da stane po jedna cifra našeg desetocifrenog broja. Mi u ovom desetocifrenom broju, gde će svaka cifra biti u jednoj ovoj kućici, možemo da ubacujemo samo cifre 1 i 2. Dakle, u ovoj prvoj kućici možete da ubacite cifru 1 ili cifru 2. Isto i u drugoj možete da ubacite cifru 1 ili cifru 2 i tako dalje. Znači, u ovoj prvoj kućici mi zapravimo dve mogućnosti koju cifru želimo da izaberemo, ili jedinicu ili dvojku. Tako isto i u drugoj kućici. Možemo izaberemo ili jedinicu ili dvojku, ostavimo unutar ove kućice. Tako i u trećoj kućici, u četvrtoj, dakle, birate ili ubacujete jedinicu ili dvojku, svejedno. Isto 2 i tako u ovih 10 kućica, dakle ukupno možete da u svakoj toj kućici od tih 10 imate za svaku kućicu 10 mogućnosti. I to je po zadatku jednako 2 na 10. E sad, kako mi to možemo da uradimo? Koristeći se formulama koje smo naučili u kombinatorici. Dakle, mi ovde imamo n da će nam biti jednako 2. Zašto će nam n ovde biti jednako 2? Zato što ćemo imati broj elemenata koji su različiti. Zašto su različiti? Pa može da bude jedinica ili dvojka. Znači, imamo dve mogućnosti. N će biti jednako 2. A k će biti koliko puta mi želimo da odaberemo neki od ova dva elementa. S obzirom da mi imamo desetocifreni broj, želimo da koristimo to 10 puta, znači 10 puta ćemo birati da li da uzimamo jedinicu ili dvojku da nam bude odgovarajuća cifra u našem datom broju. E sad, kad su nam n i k različiti, to nisu permutacije, znači n i k moraju da budu isti da bi bile permutacije. Da li su možda varijacije? Postoje mogućnost da su varijacije, ali da vidimo da li je redosled bitan. Da, redosled će biti bitan jer je jako bitno gde u broju stavljate jedinicu na kojoj poziciji, a gde stavljate dvojku. Recimo, ako stavite ovde 1, 2, 1, na primer, a u sledećem koraku želite stavite 2, 1, 1, i ako ste izabrali dve jedinice i jednu dvojku, to se radi će se, da ne pišem sad sve ostale cifre, o dva različita broja. Znači, jako je bitno pozicioniranje svakog tog broja, što znači da će ovo biti varijacija. Dakle, kad je redosled brojeva bitan, bit će varijacija. Redosled je bitan jer ako zanemarimo taj redosled, postoji mogućnost da ako imamo isti broj nekih cifara, da se dobije različit broj. Dakle, ovo će biti varijacije, s obzirom da kod ovih varijacija vi imate da u ovim kućicama će ove mogućnosti moći se ponavljaju. Znači, moći ćete u svakoj kućici birati jedinicu ili dvojku, tako da u ovom desetocifrenom broju može da se ponavlja jedinica ili dvojka nebrojeno puta. Dakle, da kažemo, do 10 puta može da se ponovi jedan isti broj, dakle, bit će ponavljanja. Jedinica i dvojka, postoje mogućnost da se ponavljaju i onda su ovo varijacije sa ponavljanjem. Čim su sa ponavljanjem, stavimo ovako crticu iznad varijacija, od n različitih mogućnosti k puta se ponavlja i to je po formuli jednako n nad k. Znači, ovde imamo varijacije sa ponavljanjem, od dva elementa 10 puta ćemo vršiti taj izbor i to će biti jednako 2 na 10 i ovim smo rešili ovaj zadatak. Pozdrav!